Vide, sedao sam ja u kafiću i došli da snimaju neki spot za jedan Megabinks band. Zna Megabinks band ime. A Nataša i... Svirali bravo show neka. E, mi smo dobri dan danas s Natašom i... Njen ovaj suprug svira u Lexingtonu. S Kosomona. I ovaj... I oni me uzmu, e, posle toga, bio sam kod njih u spotu, i posle toga, slučajno, ovaj, kod Stoje, u spotu. Došli si Lajnas da snime spot. I Igor, njen muž, kaže, ti si budući top model. I tu bio jedan stilista, Nenad. I kaže, ovaj, kaže, mi će tebe, ovaj, da pitamo, da vidimo da se slikaš. Samo da, ovaj, Miki, možda upalim samo čas. Evo ti upaljam. Evo, a, in, ima, oprosti. Imaš ti? Svaki dan treba oprosti iz milosti. Kilometar. I? I tu ja počne tako. I onda me odvedu kod zakažu mi slikanje kod Dejana Milićevića. Si čuo za njega? Kako nisam? Ajde. Odem kod njega. On me slika kad me vidio na vratima, kaže ti budući top model. Ja tad bio naš kakav fresh, 17 godina košarkaš. Sve je bilo lepo i ovo. Sad sam smješao 15 kila. I tu me on slika pa pozove gazdu agencije ovaj u Beogradu. I odatle sve krenu, odradim Fashion Week ovde, jedan, drugi. Sve revije moguće, neke reklame, nešto, ne znam ti, ja. Krene je više. Krene. I onda, to odmah... Znači, Stoja te probila praktično? Pa nije Stoja, Igor. Ali stoju, nisu oni imali tu neki... Mislim, otvorila ti sudbinski put, da kažeš, pa, ta pojava tu. Da, da. U tom...